I na kraju nije digresija, već vest koja je stara sat vremena. Direkcija je objavila oglas o prodaji vojne imovine. Prodavat će se, vi znate šta je, nešto između izvora, sela i željezničke stanice. Pirot je već na tom planu, kada je u pitanju saradnja sa vojskom, ima uspeh i kada je u pitanju dom vojske i kada je u pitanju karaula. Kako gledate sad na sve to, s obzirom da ima još tih vojnih objekata koje možemo da na neki način napravimo da budu u svrsi života naše? Vojna imovina je ogromna i veliki resurs ove zemlje i drago mi je da ta vojna imovina koja nije vezana za bezbednost se komercijalizuje, jer čim nešto komercijalizujete, pokrenete neku vrstu dobrog razvoja. Evo, pogledajte šta je preuzeće drumovi, šta su uradili u Nišavskoj dolini koji su kupili od vojske. Uradit će jedno prelepo objekat koji će biti u funkciji razvoja grada, ne samo u funkciji razvoja tog preuzeća. Mi smo zainteresovani za neku imovinu vojske i dalje. Procenjujemo koja je ta imovina i da li ona može da se lako privede budućoj nameni u skladu sa javnim interesima grada. Da li je to proširenje neke industrijske zone, da li je to povećanje nekih turističkih kapaciteta, da li je to stavljanje na neki drugi način u funkciju, to procenjujemo na nivou grada. Mislim da ovaj objekat koji je sada kod izvora nije... Pa koliko se ja znam, to je i bombardovano, to je, tamo su neke antenske stubovi, ne znam tačno šta je, obići ćemo, ali to... mislim da nije u fokusu interesovanja grada. Ako neki privatni preuzetnik to uzme, neka mu je sa srećom. Karaula, naravno, je pozitivan primjer u svemu tome. Karaula Dojkinci je pozitivan primjer. Nisam vidio da su izbacili neku karaulu za koju smo mi zainteresovani da uzmemo. Zainteresovani smo sigurno za još neku karaulu, kao što je karaula u Jelovici, Toplom dolu, na nekim drugim mestima. Ako to budu komercijalizovali, to ćemo se pojaviti kao grad i kao kupac.